Jedna od mera, gospodine gradonačelniče, koju sprovodi lokalna samouprava u cilju smanjenja nezaposlenosti, jeste i obuka za šivače za potrebe tekstilne industrije. Evo da kažemo kako je došlo do ove ideje, kako je ona realizovana. Grad Pirot je ove godine kroz lokalni plan akcije zapošljavanja odvojio negde oko 19 miliona dinara za razne vidove podrškama zapošljavanja. Između ostalog, jedna od mere jeste i obuka, ili razne vrste obuka, bolje rečeno. Ovom prilikom ćemo podeliti sertifikate polaznicima koji su završili obuku u saradnji sa Privrednom komorom Pirota, u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a obuka se odvijala u bivšem 1. maju, sada EMI Rolja 1. maj. Njima se takođe zahvaljujem jer su izašli u susret, dali opremu, mašine, materijal, prostor i naravno edukatore. I sada ćemo imati, nažalost, čujem samo 18 korisnika, bila je ideja da bude u prvoj grupi najmanje 30, ali ćemo se potruditi da boljom selekcijom kandidata već u drugoj grupi, a bit će i druge grupe, bude minimum 30-oro, a ja se nadam da će biti i još takvih obuka. Pored ove obuke, vi znate da imamo i druge vrste obuka, obuka za IT sektor, obuka pokrenuje se do posla gde se obučavaju ljudi za rad na CNC mašinama, za zavarivače, za one koji upravljaju alatnim mašinama, to smo radili sa Helpom i pre nekoliko dana smo podelili te sertifikate. Imamo razne druge ideje za obuke, cilj nam je da ono što traži tržište u Pirotu, da obučimo i stvorimo resurs te radne snage. To je, da kažem, cilj u jednoj rečenici i to je i razlog što smo pokrenuli ovu obuku, jer ima dosta tekstilnih kompanija u Pirotu koje traže radnu snagu.